imajući u vidu prethodna igranja. Tamo negde, kako osmaju. Mislim da su solarni paneli mnogo efikasniji, mnogo bolje isplativiji u našim uslovima od vetrogeneratora iz prostog razloga što uvek rade. Rade na plus 40 i na minus 20. Normalno sa slabim intenzitetom zimi, kada je neka magla, sneg, kada ih prekrije i tako dalje, ali rade. Vetrogeneratori su apsolutna stohastika, što znači mogu da rade, ali češće ne rade. U svetu su, u Evropi prvo, oni se guraju jer je Siemens u okviru Nemačke razvio vetrogenerator i želi što više od Evrope da isplati tu njegovu veliku investiciju. I zbog toga se svuda guraju. U Srbiji možda nije toliko efikasno, jer imamo vršac gde je vetar ili slab, preslab ili prejak. A ovaj ostali deo zemlje za mene nije baš toliko isplativ, kao na primer obala Severnog mora. Rekli ste onshore i offshore, gde stalno duva vetar zbog dve mase koje se nejednako zagrevaju, da li voda ili kopno. Voda ima stalno, a kopno se nešto zagreva, prepodne vetar duva ovako, popodne ovako. Uvek imate vetra, i to kvalitetnih vetrova koji se mogu koristiti za proizvodnju električne struje. To je upravo i na nekim tamo pacifičkim ostrvima gde radi ovaj mlađi kolega, s kojim sam, koristeći njegovo iskustva, malo naše potrebe, želeo da nešto kažem upravo o onome što je potrebno uraditi s sistemima gde ima puno obnovljivih izvora električne energije. Kako smo ovo radili, onda smo... Vidim. Da. Znači, onda prvo da vidimo ukratko o tim obnovljivim izvorima električne energije. Njihove prednosti su što nema gazova, staklene bašte, ne utiču na klimatske promene i obnovljivi su, ima ih, za razliku od drugih koji se troše. Međutim, postoje i veliki problemi, što su to promenljivi, nisu stalni, izvori koji ne možemo predvideti, tako da se događalo u Nemačkoj, što niste naveli, a mogli ste, da se pojavio višak energije kada je Merkelova davala 5 eurocenta za svaki potrošen kilovat sat električne energije, samo zato da se ne bi raspao sistem. 75. Pratim se. Da. Kada širim stiv. No, izvinite, mi malo ovako slobodno pričamo, ali malo nas je pa možemo i da se dogovaramo. Poznat je ovaj zahtev Evropske unije u Srbiji do 27% obnovljivih izvora do 20%. I otprilike se zna, to je bilo pre nekog vremena, ovo su zvanični podaci, da je bilo napravljeno oko 9 megavata fotonaponskih elektrana, oko 500 megavata iz vetrogeneratora ili vetroparkova, da se biogas koristi sa oko snagom od 16 megavata i da kogenerativna ova postrojenja imaju ukupnu snagu od samo 11 megavata. Međutim, ako pogledamo ovde u svetu, to se slažem sa onim svim vašim dijagramima i ovo je potvrda. Nafta će sve manje da učestvuje i naftini derivati u proizvodnji električne energije. Ugalj će se zadržati, jer ga ima, kao i gaz. Hidroenergija, koliko je toliko u Evropi, je uglavnom iskorišćena, uglavnom i svuda. Nuklearna će se verovatno smanjivati u narednom periodu, ali će zato obnovljivi izvori da
nastave rast u proizvodnji. E sada, kako su ovi obnovljivi izvori, ovo je isto jedan interesantan dijagram, kako obnovljivi izvori zadnje tri godine samo i po vrstama učestvuju u proizvodnji električne energije. Ovde vidimo da prvo udeo fosilnih goriva se nešto smanjio. Smanjuje se ove 16. u odnosu na primer 14. godine, ali je instalisanje fotonaponskih elektrana znatno poraslo, evo to ovde vidimo, i raste jako. Vetrogenerator, i on se pomalo smanjuje. Hidroenergija ostaje stalna, nuklearna, potpuno ste u pravu, povećava se. I što je za mene interesantno, ovde vidite da se snaga reverzibilnih elektrana povećava. Da, može i tako, ali ja volim ovde da gledam, hvala i više miša da koristim. Ne vidi se ništa. Aha, ne vidi se, onda izvinite. E sada ovde možemo da posmatramo drugu stvar. Postoje veliki pikovi, napomenuo sam, postoji veliki problem promenljivosti izvora obnovljivih, ovih izvora koji stvaraju tu električnu energiju. Nama je često potrebna energija kada obnovljivi izvori nisu u funkciji i normalno to se može postići samo na taj način da se, kada postoji višak energije u sistemu, taj višak prebaci u neki drugi vid energije i da se potom koristi kada je potrebno. Lepo rečeno. A da vidimo kako se to koristi, kako se može uskladištiti električna energija. Kao što vidite, isključivo pretvaranjem u mehaničku energiju. I to u obliku ovih reverzibilnih hidroelektrana. Reverzibilne hidroelektrane počinju da se koriste od 60. godina prošlog veka, vrlo skromno, i danas se koriste uglavnom najviše, možda 95% za skladištenje energije. U manjoj meri počinje da se koriste termalno skladištanje energije. Znači, zagrijete toplu vodu i koristite je kada je potrebna za proizvodnju električne energije. Međutim, zadnjih 20 godina počinje da se koristi i pretvaranje električne energije u vodonik. Znači, vrši se elektroliza, pravi se skladište vodonika, što se koristi posle za neka električna ili, kažu, čak i vodonična goriva. Pored toga, vrši se pretvaranje, vrši se i to zadnjih 10-20 godina u elektromehaničku snagu pomoću nekih zamajaca i koristi se u ovim velikim sistemima pretvaranje u elektrohemijsku energiju. Znači, električna energija se pretvara u akumulatorima u elektrohemijski vid i koristi kad je to potrebno. To naročito zadnjih nekoliko godina razvija Elon Musk i pravi već neke elektrane u kojima može i po više od 100 megavat sati električne energije da uskladište. To je vrlo interesantno, jer ako se tako nastavi pravljanje, možda će uskoro i da se naprave neke elektrane
ili neki tip skladištenja energije koji će omogućiti da se ovakvi vidovi više koriste, znači da se proizvodi jeftina električna energija i da se koristi kad je to potrebno, jeftinije. Na sve to postoji jedan izuzetno lep projekat Kingston, po nekom mestu ili selu, mestu Kingston u Australiji, gde su ljudi odlučili da naprave jedan vrlo lep projekat. Postoji jedno jezero koje je u suštini napušteni rudnik zlata. Pored toga prave drugo jezero koje će da koriste za prebacivanje vode gore-dole, a u sve to koriste ovde u fazi 1 jedno polje ovih fotonaponskih elektrana i ovo je u okviru druge faze. Znači, ovo polje solarnih elektrana koje je napravljeno ima snagu od 50 MW, ovo drugo veće ima od 200, valjda 70 MW, a sama reverzibilna elektrana ima snagu od 250 MW. Ili tačnije, kapacitet, mi to kažemo AC-DC, snaga ove solarne elektrane iznosi 63 MW. Međutim, uzimajući u obzir sve gubitke, ona na svom izlazu daje naizmeničnu snagu od 50 MW. Smatra se da godišnje može da se napravi 145 gigawatt sati električne energije, proračunska vrednost. Inače, to je duplo više nego što bismo mi mogli u našim uslovima. A zašto, objasnit ću malo kasnije. Smatra se da je vek trajanja ovakve elektrane bar 30 godina. I što je interesantno, postoji samo 540.000 panela. Normalno, nije se uopšte razmatrala situacija da li postaviti okretne ili fiksne, tu su bili isključivo fiksni sistemi koji su sve skupa povezani na trofaznu mrežu, čudan napon 132 kV, to nije kod nas. A cena ove električne elektrane iznosila je 115 miliona njihovih dolara. Njihov dolar je otprilike 2/3 u našim parama. Rekao sam zašto. Kingston se nalazi otprilike ovde. Znači, on pripada ovoj teritoriji, to je malo ispod dole Polutara, gde postoji velika sunčeva energija od 22 megadžula po metru kvadratnom, to je nekih 6,7 kilovat sati po kvadratnom metru, prosečno, što je mnogo više od nas. Postoji određena količina vode, postoji tu neka rečica, već iskopan rudnik, napušten, i oni su sve skupa napravili jedan divan projekat gde možete videti kako je počeo da radi. To je u aprilu valjda, u aprilu ili šta znam, početak, ne znam baš tačno kada je bilo vreme. Brzi podaci o ovoj reverzibilnoj elektrani i to hidrodelu su da ima snagu nominalno 250 MW, da je potrebno 8 sati, upravo dnevna količina energije koju mogu stvoriti fotonaponske ćelije da je napune, da se može uskladištiti energija potencijalna od 2000 MW sati. Postoje dva jezera, znači, tako da se stalno vrši prebacivanje gore-dole, jedno je od 52, drugo od 54 hektara.
i da smatraju da će vek trajanja iznositi barem 80 godina. Normalno postoje dve turbine od 125 MW, ali ono što je vrlo, vrlo interesantno i za mene je interesantan podatak je da cela ova elektrana može da se stavi u pogon za samo 30 sekundi. Znači, kada se postavi problem varijacija ili upravljanja energijom, negde se javi manjak ili višak, ova elektrana je za 30 sekundi spremna da preuzme deo tog viška ili da da manjka energije i da to ispegla, što je izuzetno dobro. Čak i naš Đerdap je izuzetno sjajan, on može da pusti one njegove generatore za minut, a oni imaju 192 valjda megavata. I normalno visinska razlika iznosi oko 220 metara. Ovo je druga faza koja još nije u potpunosti realizovana od 270 megavata i tako dalje, ali podatke da ne čitam sada. Zašto je sve skupo ovo važno? Ovo je važno za jedan sistem kao što je nas, smatramo izuzetno. Okolne države, naveli ste Rumunija, Bugarska, javljaju im se pikovi u proizvodnji električne energije, ponekad koje je potrebno ispeglati. Isto se dešava i u Hrvatskoj, jer i Hrvatska ima vetrogeneratore na Jadranskom moru, o Velebitu, šta znam, a pravit će se još više toga. Znači, mora da dođe neki zamajac koji će to da ispegla i da doda energije kad je potrebno. Tu pre svega vidimo Đerdap 3. Đerdap 3, evo ovde imamo neke podatke, naveli smo, treba da ima, može da ima dva velika jezera u brdima iznad Lepenskog vira, praktično to je svega 4 km od Lepenskog vira i može da ima snagu od 2400 MW. Time bi on čak prerastao ove naše države. On bi čak mogao da bude rezervoar električne energije šire i za Evropu. Pa kada kaže gospođa Merkel, imam višak energije, daću 5 eurocentra, mi ćemo za 4. Ali da uzmemo pare ili čak bi ovo moglo, pošto imamo taj ogroman potencijal vode koja je uvek tu prisutna, mi možemo čak i da se tako proklamiramo i da tražimo od Evrope pare da bismo napravili ovu elektranu koja sigurno ima neku jako veliku cenu. Ovo su tehnički podaci o hidrauličkom delu te elektrane i sa desne strane vidite sliku iz reverzibilne hidroelektrane Đerdap 3. Ova hidroelektrana, po rečima njenog direktora, divno radi. Ovo su pumpne karakteristike, brojevi obrtanja i stepen iskorišćenja i tako dalje. Hteo sam da napomenem na kraju, znači da nam je direktor hidroelektrane i reverzibilne elektrane Bajina Bašta rekao da oni uzimaju 1,34 kWh jeftine električne energije noći, kada je ona najjeftinija, i da vraćaju u mrežu 1 kWh skupe. I na razlici jeftino skupo, bez obzira što je ovde stepen iskorišćenja ukupni negde oko 75%, oni divno zarađuju. On je izuzetno zadovoljan sa radom reverzibilne elektrane. Znači,
I u zaključku, ako bismo ovako mogli reći prvo za ove uslove u Australiji, sad se opet vraćam na Australiju, njihova cena nacionalne energetske mreže je u njihovoj nacionalnoj energetskoj mreži je oko 60 dolara po megawatt satu. A cena koja se dobija iz termalnih termoelektrana iznosi 80 dolara po megawatt satu. Cena iz ove elektrane koju sam naveo bila bi oko 90 dolara po megawatt satu, pri čemu vetrogeneratori i fotonaponski izvori učestvuju u toj ceni sa oko 2/3, a sama reverzibilna elektrana sa oko trećinom. Znači, iz ovoga možemo vidjeti da je cena iz reverzibilne elektrane ubedljivo najveća. A na kraju kažem, treba se opet vratiti na ovu cenu dobijenu iz Bajine Bašte i vidjeti da postoji jedan potencijal koga možemo koristiti prvenstveno radi nas, radi stabilnosti našeg sistema, a i šire od toga, cele jugoistočne Evrope. Hvala vam na pažnji, ja sam samo toliko htio da kažem. Da li imate pitanje?